Bili smo na konferenciji za štampu na kojoj se govorilo o novom sporazumu između Slovenije i Srbije zarad olakšanja mogućih posledica saobraćajnih nezgoda u Srbiji i u Sloveniji. U najkraćem, šta to znači za mene kao vozača koji bi otišao u Sloveniju i imao neku, ne daj Bože, nesreću? To konkretno znači da u buduće, za razliku od dosadašnjeg režima, na osnovu koga ste bili dužni da svoj zahtev odmah regulišete, odnosno krećete da ostvarujete na teritoriji države gde se nesreća dogodila, vi ćete biti u mogućnosti da nastavite svoje putovanje, naravno ukoliko vam priroda udesa to dozvoljava, i da kada se vratite u Srbiju, da svoj zahtev uputite udruženju koje će vam pružiti svu potrebnu pomoć i podršku u ostvarivanju istog i u nalaženju krajnje adrese koje ćete se obratiti u cilju što lakšeg, što bržeg regulisanja štete koja se desila. Možda najbolje da objasnim na nekom slučaju. Recimo, ako vi putujete u Sloveniju, desi vam se saobraćajna nesreća, pred potpisivanja tog sporazuma bili ste prepušteni sami sebi. Ako je nekoj Sloveniji napravio taj udes, trebali ste sami da potražite ko je to bio, kod koga je bio osiguravan, da potražite policijski zapisnik i te stvari. Sad, ako je sa vama sve u redu, možete se vratiti u Srbiju kući i onda se tu obratite srpskom udruženju, objasnite o čemu se radi i onda će srpsko udruženje da zove slovenačko udruženje i mi ćemo da razmenimo svu potrebnu dokumentaciju koja će vama dalje biti potrebna da podnesete zahtev za štetu prema konkretnom osiguravajućem društvu u Sloveniji.